izgleda da ide bolje sad, da? Nadamo se. A? Nadamo se. E sad dugo čeka? Pa, malo su počeli da radi. Sad? A doručak ima, to sad ne Pa čekaj čoveče, bre, pa i mi stojimo. Čekaj, vi pred vas u srstu da ste posta. Pa i mi da pitamo, vi što stojimo, mi ne smo ala. Ako ste na redu, može, ako niste na redu, mora da se... Ja čekam dok je se napiše. Nisu na redu, ne moj redu. Samo lepo da prepiše. Da li idete kod doktora? Nemam pojma, samo da se kaže da uzmem ajkod. Nećete da idete kod doktora, ko vas pitam, samo da se napiše da idete u apoteku. Da. Može li vi kod doktora? Može, može da dođete na redu. Ne smo, ti ćemo koji sa strane, Pa ne, nego stane više i ulazi. Možda čekamo, ajde. Čekamo polako s doktor, neka napiše leku i gotovo. Ja mogu da vas pitam, gospođo? Molim. A može li bez toga? Može li bez toga? Jeste dugo čekali? Ne, nisam ja, trenutno mi je doktor kao popodne, a ja sam u drugu smenu i ne mogu da uđem pošto nisu moji izabrani doktori. Nema više izabrani doktori? Pa nema, ali su mi rekli da moram za uput da čekam doktorku pri koju sam. Ja sam u Tigar ambulanti. A tamo ne radi ambulanta? Evo, od ponedeljka radi. A od ponedeljka radi. I sad, do ponedeljka? Sad do ponedeljka moram da čekam. A nema više, što im niste rekli? Ja jesam, na šalteru sam rekla da moram da uzem uput, idem dalje da bi od ponedeljka išao u bolnicu, međutim ništa. A koliko ste čekali? Imam utisak se manje čeka ili manje narod? Pa manje se sad čeka, ja mislim četvorica su ide sad brže, sve zavisi koje je za terapije, onda se ne čeka, idu odmah da... Jel vas ne pustaju da, stoj, da sedite unutra? Ne. Samo napoj? Pa da. Pa ima, imaju unutra mesta gde može? Pa ima, ne dozvoljava valjda toliko pacijenta da se uđe. Znači, ambulanta Tigar, evo, to je dobra vest, od ponedeljka? Da, od ponedeljka. I vi do ponedeljka uput. Je li vam hitno? Ponedeljka mora da čekam uput. Je li vam hitno bilo? Pa ja već imam nedelju dana problem, pa i možda hitno. Ajde, izdržite. Ajde. Šta smo se slikali, a? Da. Sada se gledamo. Hvala lepo. Volim. Prijatno.